Dobro jutro, poštovani gledaoci. Vi pratite još jednu epizodu emisije Ceger, a ja se danas nalazim na Paliluluskoj pijaci. I kao što smo navikli, Paliluluska pijaca nije samo mesto dobre kupovine, nego je mesto i dobre zabave. Paliluluska pijaca, mogu da kažem, jedna od najboljih pijaca u Beogradu, ali ako ne najbolja pijaca u Beogradu, onda najbolja pijaca u Evropi. Da, tako je. Tako je. I najsavremenija. Pa sigurno, po svim ovim karakteristikama, tako je. Odakle nam dolazite i šta nam sve lepo nudite? To je Surdulica, selo Jelašnica, tu nudimo borovnicu, malinu, kupinu, paradajz koji je proizveden u Brestovcu između Niša i Leskovca, neka eksperimentalni proizvod vrhunskog kvaliteta koji na našem tržištu nije bio do sada. Samo ovde kod vas ima? Kod mene, ali je proizvodjač moj prijatelj koji se bavi tom proizvodnjom i semenskom prodajom svojih sebenskom prodajom, pa onda radi eksperimente da ljudi mogu da vide šta je šta. Imamo kupinu, imamo malinu i imamo borovnicu. Koliko još imamo ovo voće? Koliko još dugo? Borovnicu imamo samo ovim višnjim krajevima od 700 metara pa na gore, nadmorske visine. Što se tiče maline, nju imamo i u nižim krajevima, to je ove jesenje maline, a kupina takođe će trajati negde do početka septembra, polovinu septembra će nestati. Šta najviše ide? Šta se najviše kupuje? Kupina, malina ili borovnica? Sve ide zajedno kada ima ljudi, kada su tu, kada nisu negde, ne znamo, na moru nisu, ali su negde se sakrili u nekim rupama, tako da kad budu došli kupovaće sve. Kao što... da, otišli su Beograđani malo u hladnije krajeve, na planine, pošto more ne možemo da posećujemo, tako da smo otišli na planine i malo da posećujemo našu lepu Srbiju. Kada počinje, kada se ljudi vraćaju, verovatno kada kreće škola? Tako je, ako krene septembra, ako ne, onda negde je decembra. Vidjet ćemo. Šta nam dolazi posle ovog voća? Znamo da ste vi poznati po ajvaru. Mi smo direktno u našoj emisiji prošle godine pravili ajvar, tako da su se ljudi uverili u kvalitet vašeg proizvoda, tačnije i paprike i ajvara. Evo, i sad se borimo sa proizvodnjom paprike, ove kiše, znači mnogo korova, mnogo borbe da bi se to održalo, da bi došlo do nečega. Tako da ćemo već u septembru mesecu imati ajvar. Ovdje ćemo raditi određene degustacije da ljudi mogu, koji ne zna da se upozna, ko zna da se podseti s tom ukusu i da ljudi naručuju. Znači negde u septembru svaki vikend će biti degustacija i jedna prezentacija sa našim proizvodima. Nadamo se i naravno noćnim marketima kada ćemo možda moći i da pravimo ajvar. Karavani zimnice. To ćemo na karavanu zimnice, a noćne markete vrlo teško mogu da ispoštujem, jer preveliki posao, jednostavno čovjek ne može dan i noć da radi. A što se tiče karavana zimnice, počet ćemo, pa opet vidjet ćemo dok li ćemo izdržati sve to zajedno. I naravno, pored ajvara, nešto što je brend vaše tezge i vašeg domaćinstva, to je lučena paprika. I svi vrlo dobro znaju kada dođu ne samo na Paliluluku pijacu, nego i na druge pijace na kojima ste. Na kojima ste tačno pijaci? Na Banjici i na Vidikovcu. Na Banjici ste... Banjica je bila vaša prva pijaca? Da, tako, pre 20 godina, 99. godine sam ja počeo tamo da radim, da razrađujem posao. Postigli smo određeni kvalitet, nadamo se da će to da se zadrži i tako. Kada krećete sa punjenjem turšije? Turšija kreće negde krajem avgusta, oko 20. avgusta, pa to traje maltene do kraja oktobra, svi ti radovi, a nadam se da ćemo od 1. oktobra izložiti, ili 10. oktobra izložit ćemo turšiju, kupus, vakumirani, listove za sarmu, ribanac i glavicu koja je isto... Vi isto pravite jedini, znači obično budu neki veliki burići pa se to ovde meri na sred pijace, vi imate sve kulturno, lepo, upakovano i čisto. Jednostavno zbog tih nekih uslova rada je nemoguće vući bure, radi, nije to ništa loše, ja sam u Minhenu gledao da prodaju iz bureta, ali mislim da... da je mnogo lakše i da je ljudima mnogo bolje i sigurnije. Gurnuti ruku jednom u burence je 1000 bakterija, a peti put jedno milion bakterija.
ili milijardu. Definitivno, milijardu bakterija i mnogo je bolje i sigurnije ovako. Imamo i za prebranac, imamo i za sarme kada kreće sezona slava, direktno ovde kod vas. Kod vas na pijaci imamo, znači na Banjici pijacu, koje je to redni broj tezge? Redni broj tezge sad su menjali skoro, tako da moram da vidim. Središte, verovatno. Jeste, negde između dve sredine, između početka i jedne sredine, tu je negde u tom delu 20 godina. Ljudi dobro znaju gde toga ima. Ovde redni broj tezga 20. Jeste, 20 i 23. I naravno, rekli smo da je ajvar broj jedan kod vas. Kako izgleda proizvodnja same paprike i kako do dobrog i kvalitetnog ajvara da stignemo? Pa znate kako, da bi dobar i kvalitetan ajvar uradili, prvo je proizvodnja prave paprike, znači paprike koja je baš za ajvar, koja ima u sebi više šećera, koja ima dosta suve materije. Manje vode. Da, manje vode. Da bi mogli da dobijete neku količinu ajvara kad uradite, da ne bi ostalo, uradite za 10 kila paprike, ne možete dobijete ni dve tegle nekada, zavisno od vrste paprike. Posle toga je vrlo bitno da to tako radite, da se što više sačuva unutra taj organo-mineralni sastav. Normalna stvar, nešto ćete izgubiti sigurno posle toku kuvanja, neće sigurno biti C vitamina, ali će zato ostati neki drugi minerali i doći će neki kvalitet koji će vam dati jedan užitak u doručku, u ručku, ko kako voli. Opet, to je tradicionalni način rada. Nemate tu nikakvu industrijsku proizvodnju ajvara, da vi možete to da ubrzate taj proces. Jednostavno, da bi dobili danas 50 tegli, treba vam 5 ljudi, 6 u radu, treba vam ceo dan, a ljudi misle da to treba da bude jeftino i onda se tu dolazi do zabune, verovatno zbog nedostatka finansija. Možda neki kuvani ajvar, ali baš moramo da kažemo da je isključivo pečen, da je cepkan, je li tako? Tako je, seckan, tačnije seckan. Pa, u tome je problem što ljudi sa nekim barenim paprikama, sa barenim ajvarom, postignu neki izgled samo spoljni, a daleko od ukusa i normalno cena utiče, to ljudima poremeti u glavi šta je šta i dođe do nekog razmišljanja. Ali onaj ko proba, apsolutno se vraća i može da bude na drugoj strani duplo jeftini, neće ga kupiti, kupit će ovaj koji mu daje užitak i posebno zadovoljstvo. Vi ste dobili mnogo medalja za ajvar. Pa dobio sam, da kažem, dosta pohvalnica, ali sam dobio jednu glavnu na sajmu etnohrane 2018. godine i onda dobio sam prvo mesto za brend Srbije. Ali nisam u mogućnosti da sledeće dve godine ili tri, tako nešto, da se takmičim zbog tog nekog onda posjeti. Zato što bi osvojili sve nagrade, pobedili bi se sigurno. I onda godine imam pravo ponovo da se pojavljujem ili opet po nekim drugim nazivom ili nekom drugom rovnom markom. A kako se zove vaš brend? Zlatni ajvar. Zlatni ajvar, zlatni ajvar. Da li je brend cele Srbije ajvar? Pa moglo bi da se kaže da je Šljivovica brend Srbije, da je Ajvar brend Srbije, da je Kajmak brend Srbije i ne znam još, verovatno znaljuti se neko ko kažem sir, ali ajde sir je... Zlatarski sir. Jeste, ima, on je malo rasprostranjeni. Znači, to su neki proizvodi koji treba da se forsiraju, da se traži kupac, ozbiljan kupac koji će to da izveze. Nije samo lako je raditi malinu za izvoz. Zaboravili smo malinu. Pazi, nije lako. Nije lako zato što svi žele na tome da zarade. Najviše oni koji ne rade. Oni koji rade, oni u suštini dobiju toga najmanje. Tako da mi znamo koliko košta 200 grama maline na evropskom tržištu, to je negde oko 5 evra, je 200 grama maline. To je 600 dinara, je li tako? Tako, neki 500-600 dinara košta 200 grama, a mi ovde imamo u otkupu 3-4 kila za tih 200 grama. Tako da je tu sukob između proizvodjača i otkupljivača. Svi u tom lancu trebamo da funkcionišemo, da živimo, svako ima troškove, ali jednostavno onaj prvi je zapostavljen. Smatra se da je to
čistog neko ko mora da radi za njih, da bi oni mogli da u tome ostvaruju svoj ekstra profit. Ne kažem, imaju i oni troškove, ali treba da budu malo razumni, da posagledaju te ljude i da podelimo jednostavno to što može se podeliti. Možda trebamo da se baziramo na finalne proizvode kao što je sok od maline, džem i, na primer, ajvar kod vas kad je u pitanju paprika. Tako je, slažem se. To isto traži vreme da se dođe, da se to izbrendira, da se to postigne taj kvalitet, da ljudi počinju da stvore naviku da jedu džem od maline, džem od višnje, koji je vrhunskog kvaliteta, a mi vidimo šta se dešava sa višnjom, da prosto u otkupu nemate ni za prostu reprodukciju. Znači, nemate za prosto, ljudi to uništavaju, a džem od višnje mnoga naša deca ne znaju kako izgleda. I to je strašan problem. No, u Nemačkoj i Nemačkoj deca znaju, ali naša ne. Zato što bi svi da na brzinu da zarade, ne žele da pakuju, ne žele da čekaju kupca, žele trange, frange. Eto, to je neko naše razmišljanje. Koliko je bitno da sačuvamo tu našu srpsku tradiciju i tradiciju na pijacama? Pa da vam kažem nešto, svuda u svetu se polako pijace vraćaju. Gde god mogu nekim benzinskim pumpama po Americi, ljudi otvaraju pijace, nekim parking prostorima, normalno tamo su imamo pijace drugojače, zamišljenje kao što su nekako nas bile, u petak je u jednom mestu, u sredu je u drugom mestu, u ponedeljak i tako na trećem mestu. To je nekad, e sad, ovde kod nas, pošto je tako urbana sredina, brz život, ljudima je potrebno da brzo i jednostavno razmišljaju, da kupe neku svežu robu, da na brzinu nešto pripreme ili jednostavno nemaju vremena. Zato su sad ovi razni dostavljači hrane imaju više posla, posebno u vreme korone. Posebno u vreme korone. Kako ste vi funkcionisali u vreme korone? Pa znate kako, svaki početak je bio težak, kasnije to počelo da se malo poboljšava, da se stvara, ali pijaca je pijaca, direktan kontakt je direktan kontakt. Vi trebate 10 puta, izvolite, da se čujete sa nekim da bi mogli da nešto dogovorite. Za kraj, koliko je bitno da kupujemo domaće proizvode i da se vratimo svi na pijacu? Vrlo je bitno da kupujemo domaće proizvode, jednostavno naša genetika to traži, tako su naši pradedovi, na tome i normalno moramo i mi da nastavimo. Da se hranimo zdravo. Da se hranimo zdravo, inače ako mislimo da kupujemo neke prerađevine na zapadnjačke koje su na brzu brzinu, koje imaju dobru etiketu, koje imaju dobru reklamu, to ne daje znak da će to biti dobro za naš organizam. Hvala vam puno što ste izdvojili vreme za nas i za našu emisiju. Mi vam želimo srećan rad, naravno, i lepu prodaju ovde na pijaci, na Paliluli i na svim ostalim pijacama. Navikli smo da u emisiji imamo savet nutricioniste. Milijana, dobar dan. Dobar dan. Drago nam je što si i dalje sa nama i što pre svega donosiš ovako zdrave i sveže proizvode u naš studio. Mi smo obišli sve gradske pijace, mogu slobodno da kažem, ali smo papriku kupili na Cvetkovoj pijaci. Da li si ikada bila na Cvetkovoj pijaci? Nažalost nisam. Čula sam da je prelepa pijaca, da mogu da se nađu raznorazni, odnosno svo voće i povrće raznorazni proizvodi. Pre svega sveži i naravno tamo imamo prave poljoprivredne proizvođače. Da li ti znaš da prepoznaš prave poljoprivredne proizvođače? Da. Nažalost, pravi poljoprivredni proizvođači vidi se da su ljudi veoma vredni, da se potrude da vam objasne svaki svoj proizvod, svaku svoju voćku ili svako svoje povrće, da vam kažu na koji način je to povrće raslo, da vam objasne svaki recept, da prosto vi izađete sa te pijace ne punih ruku samo, nego i punog srca i prepuni znanja. Prepune duše i to je ono što nam garantuju takođe gradske pijace. Gradske pijace su mesto dobre kupovine, ali i mesto dobrog susreta i pre svega pijaca ima dušu. Tako je, slažem se potpuno sa tobom i nemojte izbjegavati gradske pijace. Idite i uverite se u ovo što vam mi pričamo. Šta danas spremamo? Navikli smo da jedemo ajvar koji je dobro upržen sa dobro pečenom paprikom. Leskovački pre svega. Tako je, ali ovaj put mi pravimo jedan sirovi ajvar koji će biti
pre svega brzo i lako pripremljen, tako da ga možete imati odmah, odmah ga možete konzumirati, ne možete čekati čak ni da se ohladi, a u sebi ne sadrži sirće. To je jedna supstanca koja je loša po naš organizam, zakišeljava naše telo, mi ćemo zameniti sirće limunovim sokom. Naravno, kao i uvek, citrusi su nam jako bitni. Jeste, jako su bitni, prosto imaju puno vitamina C i vraćaju naše telo pre u normalnu pH vrednost, alkalizuju naše telo. Ono što mene zanima, Milijana, zašto u ajvar stavljamo tikvicu? U ajvar koji se kuva stavlja se obično plavi patlidžan. Ali pošto ćemo mi jesti sirovi ajvar, tikvica može da se jede sirova, a daće odličnu konzistenciju ovom ajvaru, pošto paprika ima dosta vode u sebi. A tikvica će ta biti koja će napraviti tu lepu kremastu strukturu. Imaćemo punoću. I ukusa, a i mirisa. Tako je. Dakle, imamo tikvicu. Tako je. Tikvica. Limun. Limun stavljamo sa korom. Već smo pričali koliko je važno i koliko trebamo da obratimo pažnju na to kako se voće pere. Tako je. Uvek natapamo svo voće i povrće prvo 20 minuta u sodu bikarbonu, posle toga 20 minuta u sirće. Eto, sirće može odlično da posluži za pranje. Ali nikako za konzumiranje. Tako je. I onda to povrće ili voće dobro isperete pod mlazom vode da se ispere soda bikarbona i sirće. Tako uništavamo sve one loše supstance koje su bazne, a i one koje su kisele. Paprika crvena, isključivo kurtovka iz Leskovca. Stavili smo tikvicu, stavili smo papriku u kurtovku, stavili smo limunov sok i stavljamo sada ljutu papričicu. Tako je, ljuta papričica po ukusu i po želji. Naravno, ne vole svi ljuto. U suštini ne mora ljuta papričica ukoliko ljute ne volite. Pogotovo ako deca konzumiraju. Tako je. Maslinovo ulje. Jeste. Uvek se odlučujemo za hladno ceđeno maslinovo ulje. Ne mora da bude maslinovo. Bilo koje hladno ceđeno ulje, ali nikako rafinisano. Da. Paprika. Aleva paprika. Aleva paprika, to takođe možemo naći na gradskim pijacama i ljudi koji kupe jednom alevu papriku na gradskoj pijaci kupuju je stalno. I to možemo naći kod proizvođača koji su isključivo iz Leskovca. Tako je. Imamo tucanu ljutu i imamo alevu papriku i ide beli luk. Neizostavan beli luk i malo soli. Naravno, malo soli. Milijana, da li ovdje ide malo vode? U suštini ne bi trebalo. Ne bi trebalo. Da. Milijana, ovo izgleda fenomenalno. Jeste, izgleda savršeno. Idealan namaz za doručak. I lepo miriše. I miriše kao da smo ga skuvali. Koliko je bitno da koristimo sveže namirnice i pre svega da termički ne obrađujemo namirnice? Jako je važno, pogotovo sada leti, kada prosto imamo konstantan nedostatak vode pošto se iznojimo, prosto aktivniji smo i naš organizam izbacuje veću količinu vode zato što mu je toplo. I u svežem voću i povrću ima više nutrijenata nego kada ga termički obradimo. I sve ovo, naravno, imamo na gradskim pijacama, zato što je važno da pre svega kupujemo ono što je sezonski. Tako je. Nadam se da ste uživali i u današnjoj epizodi Cegera. I naravno, gradske pijace nam uvek obezbeđuju to i garantuju da proizvod od pravih poljoprivrednih proizvođača do naše trpeze stigne za manje od 24 sata i do našeg studija. Naravno, mi to ujutro kupimo i spremamo popodne. Do sledeće epizode ostanite uz Agro TV i bez obzira gde krećete, nosite Ceger. Zato što je važno da sačuvamo našu životnu sredinu i našu okolinu. Prijetno!